Neki ga znaju kao carski grad, neki kao kapiju istoka i zapada, neki kao Titanik. A svi ga znaju kao Niš. Dobrodošli u grad divnih ljudi i nadam se budućih šampiona našeg kviza. Mi sada krećemo u potragu za takmičarima, a vi se udobno smestite i uživajte u još jednoj epizodi vašeg omiljenog uličnog kviza. Pravila kažu, dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno. Ima li se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je... Štoperica. Divan dan u Nišu, divan dan na Niškoj tvrđavi, gde se i mi nalazimo. Mali odmor, malo se tu ljuljamo, a onda idemo u potragu za takmičarima. E, ovo kažu da je ova klupa, mislim klupa, ljuljalica, ljuljaška za zaljubljene. Mada mi je čudno onda što stavili ovu prečagu, valjda treba ljudi da budu bliski, ali dobro, nema ni veze, možda je pravljeno u doba korone, jel? E ovako, da idemo danas ko će se s nama druži, ko će se takmiči, ko će se igra, ko želi, ko je raspoložen, ko sve zna, ko je u fazonu da nam uzme 15, 13... O, dobro, divna gospođo. Oj, čekam da se gledam. Jel' tako? Ojno se sviđa, štoperica. Super, super. Baš mi drago, što vi ja se takmiču te? Ne. A, ali drugi put, obećajte. E, dogovor. Hvala puno, prijatno. Druže moj, a nemoj ti da me sad ispališ kao ova divna gospođa. Zdravo. Ja sam Uroš. Nikola, drago mi. Nikola, drago mi je Nikola. Da li te Nikola možda zovu Johnny? Ne baš. Stvarno? Imam druge nadimke. Koji, kaži me. A, ne smeš? Dobro. Vidi ovako. Da li si ranije gledao štopericu? Jesi. Vidi ovako, Nikola. Pravila da li znaš? Od prilike, jel? Da. Imamo dve runde, u prvoj rundi tri pitanja, ne odgovaraš ti, nego tražimo pomagače. Danas može da nam pomogne sam onaj koji je nekada video vojnika. Ja sam čuo ovdje u Nišu, velika kasarna, ima vojnika, evo i naš dobri Srba, naš Dronđija je on čovječ ovdje bi završio vojsku, razumiješ mi, to je sve respekt. A sad mi da vidimo ko je video vojnika i ko će da nam pomogne. Nisu teško, a tri pitanja, ako želiš da baciš oko da vidiš. Okej? Može. Okej, my brother. A ovo ću vidimo ovdje divne ljude da pitamo. Pa divni ljudi, da li neko može sekundu jednu da nam pomogne? Treba nam neko ko je nekada video vojnika. E, ko je video vojnika? I ti se lepotice, bravo! A sada pitam, da li znate možda gospodine koji je treći grad po veličini u Srbiji? Trebao bi da je Niš. Pa tačan odgovor! Divni ste, hvala vam puno. Uživajte u danu. Možda zagrljaj, lepotice, nemoj da padneš. Evo, dođi, dođi. O, evo ga, grupni, dođi ti, brate. Ođi da se zagrlimo. O, pa vi ste divni, hvala vam, hvala vam. Na ovoj velikoj ljubavi. Uživajte u danu i čuvajte se, mnogo ste slatki. Ćao. Ćao, prijatno, čao. Idemo dalje. Vidiš, prvo pitanje, tačan odgovor. Za sad, super. Za sad, vidi, učinak je 100%. E, sada ovako. Da li su možda ovi ljudi raspoloženi da nam pomognu? Dobro dan. Dobro dan, ljudi. Ste raspoloženi možda da nam pomognete sekundu jednu? Zanima me samo, treba mi neko ko je nekada video vojnika. Naravno su. Jeste. A da li, dobri gospodine, znate, kaže, može biti mlečna, topla ili za kuvanje u pitanju je? Čokolada. Pa tačan odgovor. Može biti crna, bela, jel? Vi volite čokoladu? Koja vam je omiljena kao? Mlečna ili ona, bela, crna? Nekom se uluči. Ana, sve. Živi, bili sve najbolje, prijatno. Još jedno pitanje, Nikola. Pa divne dame, dobar dan. Izvinite, molim vas, ja moram sad malo da vas ovde smaram. Nemojte se ljutiti, ali moram da vas pitam, da li ste nekada videli vojnika? Da. A da li možda znate koju reč na slovo K koristimo kao sinonim za svemir? Kosmos. Pa tačan odgovor, divni ste, hvala puno na pomoći. Sve najbolje vam želim, uživajte u danu, prijatno. Gde si mi, Nikolo? 3 od 3, a? Vidi, pokidali smo. Ma to je to. Ti se nisi umorio? Ne. Nisi morao da... Tek počinješ, aj sad vidi. Možda ne vijuge, ono, stavi na 3, 4, 5 da krene to malo sve da radi. I postepeno. Ej, postepeno vidi. Taman kad dođemo u rundu broj 2, da pum, eksplodira od znanja. 3000 dinara je tvoja zagarantovana suma koju niko ne može da ti uzme, ali vidjet ćemo posle druge runde kakav ćeš biti i nadam se da ćemo dopuniti kovertu. Nadam se i ja. Hoćemo rundu broj 2. Može. Ajmo. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Sa nama je Nikola,
koga ne zovu Johnny, ali ga zovu kralju, legendo, faco, majstore. Možda će ga posle ove epizode zvati šampion štoperice. Možda. Možda, vidi. Možda. Pravila znaš? Znam. Hoćemo na 30.000. Ajde, problem. Aj bar 13. Evo, bar Bož. 13, to je okej. Okay. Vidi, Bož. Pošto sve znaš da se ne ponavljamo, jel? Dobro, ja krenem tebi ovde da čitam pitanja. Okej. Okay. Slušaj dobro, Nikola. Prema izreci, u kom prstu imamo najveće znanje i veštine? Vreme sad. U malom. Opa, u malom prstu, to je konačan odgovor. Da. Ma, tačan odgovor jeste u malom prstu. Little finger. Oh, yeah. Omiljeni. Okej, okay, ti omiljeni mali prst. Da. A, vrh, vrh, vrh. Idemo na pitanje broj 2. Može. Vraćamo sekunde, 20 novih sekundi za tebe tu. A ti mi kaži, Nikola, mascarpone je vrsta koje namirnice? Vreme sad. Mascarpone. Da li si čuo za mascarpone? Ne. Mascarpone, mascarpone. Mogu li da iskoristim pomoć? Naravno da može, brate moji. Kako, koju pomoć želiš iskoristiti? Google, da pretraga. Google, pretraga, može. Dajte Google. Da pronađe, brat Nikola, šta je to mascarpone? C'è la luna mezza mare, mamma mia, nanana. Mascarpone. Kad ukucaš, stisni enter. Dobro. Olala, zumba, zumba, bakla. Pu! Kaži, brat. Mascarpone. Aha, aha. Eto ga, tu je sve. Šta kaže? Sir. Pa, sir je tačan odgovor! Vrsta sira, brate moj! Idemo dalje! Vraćamo sekundi 20, idemo na pitanje broj 3, a pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, kažete meni, Nikola, imaš neki hobi, što voliš da radiš? Volim da sviram, volim da pišem. Bravo, majstore, šta sviraš, koji instrument? Harmoniku i klavir. Harmoniku i klavir, vrh. Da. Pretpostavljam da harmonika nije dug metara, nego je klavijaturna. Bile su obe. Bile su obe. Znaš jedno i drugo, da. Majstore. Ali klavirnu više volim. Da li znaš da sam ja svirao ovaj, mislim, harmoniku klavijaturnu? Da, da, da. Ranije imao sam čak i profesora, dolazio kući, ali posle 3 časa je digao ruke i rekao, sine moj, bre. Idi ti, ne znam. Ja si glupi, da. Idi ti na štopericu, bre. Okej, okay, Nikola, idemo dalje. Slušaj, evo, pitanje broj 3. Barel je mera zapremine koja se najčešće koristi kao mera za koju materiju? Vreme sad. Barel, barel. Čuo si, znam da si čuo. Za materiju. U barelima, šta se meri? Pritisak. Siguran, mislim. To je možda bar. Pa da, imaš malo, cijet četiri, hoćemo pomoć? Hoću. Ajmo, pomoć, mili, hoćeš da preskočemo, da ti ja olakšam, preskačemo, preskačemo, ja ti kažem, nafta! Nafta, barel, da, čuo si. Pa u Americi, da, ono, barel si to, burići, da. Ja mislim da ima jedan barel oko 136 kilograma, vada. Puno. Ja, da, puno, jeste. Tako da, eto, nafta, nafta, nafta. Vraćamo sekundi 20, idemo na pitanje broj 4 i slušaj me dobro, Nikola. Da li pratiš sport? Ne. Okej. Okay. Da li znaš možda onda? Za reprezentaciju koje zemlje nastupa fudbaler Paul Pogba? Vreme sad. Čuo si za Pogbu? Čuo. Ozbiljan fudbaler, dobar. Sad ću da lupim. Ajde, nešto. Paul Pogba, ne. Pogodićeš, brate moj, pogodićeš. Počne slo. Šalim se. Francuska. Da li je ovo tvoj konačan odgovor? Da. A što si baš izabrao Francusku? Ne znam. Prvo što mi je palo na pamet. Pa dobro ti je palo. Tačan odgovor, Francuska! Legendo! Bravo, majstore! Francuski fudbaler koji nastupa za Juve, za Juventus. Kakav si car? Vrh, brad. Treba imati malo sreće. Čoveče moj. Vraćamo sekunde 20 i idemo na pitanje broj 5. Pazi ovo, Nikola. Koja žlezda u ljudskom organizmu luči hormon rasta? Vreme, sad. Hipofiza. Hipofiza. Da li je tvoj konačan odgovor? Konačan odgovor. Pa tačan odgovor, ljudi moji! Medicina mi je jača strana. Medicina, što kaže, mi je jača strana, jel? Da. Vidi, u mom slučaju je mogla malo više da se trudi ova hipofiza, ali nema veze. Isto. Negde ti Bog uzme, a negde ti da. Ja ću da čutim. Idemo za tebe, poslednje pitanje, brate moj Nikola. Stigli smo do kraja samoga. Ovo pitanje, ako odgovoriš tačno, 13.000 dinara, pošto si iskoristio sve vrste pomoći, jel tako, nema više, a sad, ovo je iskoristio. To. Teo sam da te prevarim, ne mogu da verim. Hej, teo sam sad da mu vidim, ne da se zbuniti, Nikola. Evo. Jeste, ostalo ti još moje pomoći. Da. Tako je. Najviše cenim tu, zato za kraj.
Brate moj. Vidio, vraćamo sekunde. Idemo na pitanje broj 6. Koju državnu funkciju obavlja lik kog tumači Hugh Grant u filmu U stvari ljubav iz 2003. godine? Vreme sad. Hugh Grant. Aktivirat ću pomoć. Ok, pomoć, aktiviramo pomoć, bum, bum, a pomoć kaže fri. Predsednika države, premijera, generalnog sekretara ili gradonačelnika. Dakle, ovako, gradonačelnika, generalnog sekretara, premijera ili predsednika države. Hugh Grant, u stvari ljubav, vreme sad. Zvolim se. Znači, generalni sekretar, predsednik države, premijer, gradonačelnik. Premijer. Da li je ovo tvoj konačan odgovor? Jeste. Nije. Zašto baš premijer? Ne znam. Jesi ovako iz glave? Umio sam se između premijera i gradonačelnika. I gradonačelnika, ali... dobro. To je... Ali ipak ovaj je premijer. Premijer je prevladao. Premijer je prevladao. Dobro, dobro, dobro. Sad ću ja tebi nešto da kažem. Ovo je tačan odgovor, jeste! Bravo, ajmo aplauz, publikum je premijera! Dođi, padni mi na grudi! Dođi, brate moj, imaš sreće, ali imaš i znanja. Nikolo, ozbiljna si faca, jeste premijer. Došli smo do kraja, uzo si 13.000. Kako se osjećaš? Da li sam sad šampion stoperi? Može polu šampion. Može. Pa, pađi, šampioni su uglavnom ono, 15, ali ultimativni šampioni su 30.000. Niži šampion. A ti si, može. Pa mislim, jel? Hipofiza da... To. Brate, sve se razumemo. Ajmo još jedan aplauz, molim vas veliki, za Nikolu, koga ne zovu Johnny, a kako ga zovu, saznaćemo. Nekada, možda. Ja ću saznati posle emisije, a vi ne znam što da vam kažete. Vidi ovo, Nikolo, dajte vamo kovertu. 13.000 dinđi. Merkuristip kaže, čestitamo. Kažem ja, čestitamo. Zahvaljujem vam. Nema našta, čoveče. Pa vidi, pokazi si znanje, imao si sreće. Zahvaljujem ja tebi što si izdvojio vreme za nas. Želim ti mnogo uspeha dalje u životu, u zdravlju da potražiš novac, pa se vidimo onda mi. Dogovoreno? Da. Ljubite, brat. Ćao, majstore, izvoli do našeg reditelja i čuvaj se. Bravo, Nikolo! Ovo je bio Nikola koji je osvojio 13.000 dinara, a mi, ljudi moji, restartujemo štopericu i idemo dalje. Nas u Nišu, gradu džeza. Ispred, tačnije, muzeja džeza. Nalazimo se u tvrđavi Niškoj, a ja, pošto obožavam duvačke instrumente, evo, ja sam odavde krenuo u potragu za takmičarima. Ljudi moji, iz senke idemo na sunce. Mnogo je lepše. O, face, kako ide? Ste dobri? Mnogo je lepše na suncu. Idemo da vidimo ko će s nama da se druži. Ko će da odgovara tačno na pitanje, osvoji vredne nagrade, ode kući zadovoljan i srećan, itd., itd., itd. Marci, hoćete vi da mi pomognete da nađem neke takmičare, a? Može. Ajde, da vidimo, da vidimo. A, da, moram poći dole. A, ne znam da li si ti mali druže. Nekad gledao možda ovde neki film. Zove se Pažljivko. Pažljivko? Da. Čekaj, ime pravo ti je Pažljivko. Pa, recimo da se promenio imao Pažljivko, sam se prezvao Tito. Da li si se zvao? Tito. Tito, stvarno? Tito Pažljivko, a kako želiš da te ja znam? Pažljivko. Jesi pažljiv ti, momčić? Jesam. A hoćemo da vidimo, da zamolimo ovoga mladoga gospodina da on učestvuje u kvizu, ako je punoletan. Šta misliš? Brate moj, ovo je moj ortak Pažljivko. Aha. A ja ne znam da će biti toliko pažljiv sa pitanjima, ne znam da li se spreman. Spreman sam. To, majstor, kako se zoveš? David. Davide, da li će biti David protiv Golijata? Biće, nadamo se. Biće, nadamo se. Gledao si ranije štopericu? Jesam, jesam. Ti si moj takmičar, to ti vidi sad završeno. Idemo nađemo pomagače, znači imamo tri lagana pitanja, ne odgovaraš ti, nego tražimo nekomu iz tebe da odgovori. Mm-hmm. Lagano. Danas možda nam pomogne samo onaj koji je nekada nešto ispustio. Mm-hmm. U smislu bilo kom, ispustio fizički, mm-hmm. ispustio priliku, ispustio... Pa Žliko, je to tebi okej? Okay? Da, ali dođi, mislim brate. Da je većina ljudi skoro bez... Da su ispustili nešto. Da. Pa viš, pametan si ti, zato ti uzimam test dodatke da im bude lakše. Gde ste, moji novi kamermani, još da nam pomognete. Ljubi vas, brat. Hoćemo. Treba nam ovako, neko ko je nekad nešto ispustio. Yes. Jeste, a da li znate, dobri gospodine, je se razbilo? Kako kad? Kako kad, dobro. Kaže, šta prema izreci ne valja bacati pred svinje?
Bisere. Bisere je tačan odgovor. Kaže, ne bacaj pred snije, bisere. Pa dobro, malo da šapnu, nema veze, to je legitimno. Samo da nam ne šapne takmičar, ovi ostali, to su isto pomagači. A, Pažljivko, stvarno, nemoj da me drukaš, sad će ljudi ovde da zavale foru kako ja ovo radim. Nemoj, razumeš? Ti ono, ti ću u kafiću, ja pitam i ti kao da, razumeš? Pa čekaj, da li ti poznaš ovu divnu damu ovde? Pa znam, čoveče. Hoćemo da pitamo baku da nam pomogne. Ajde, brate, pa Živko, pa bako, morate nam pomoći, molim vas. Imate divnog unuka, on je moj danas pomagač. Hvala. Pa samo vas da pitam, da li ste nekada nešto ispustili? Opet, evo ga. On bi trebao da učestvuje. On je mnogo iskren i dobar. Može biti persijska, ruska plava, sijamska. Koja životinja je u pitanju? Mačka. Pa to je tačan odgovor. Imate li možda mace, kuce, voliš ti životinje, brate moj, pa Živko? Ja, obožavam. Koja ti je omiljena životinja? Pazi, lav. Lav. Ali ja vidi, dok ne probam lava, za mene je jagnje kralj života. Nazvao sam te Pažljivko, brate moj. Ajmo da nađemo još pomagača. Možete vi, draga gospođo, sa nama. A bilo bi divno kad bi nam vi divni ljudi pomogli pa da odemo u rundu broj 2. Samo me zanima, da li ste možda nekada nešto ispustili? Da. Da. Da li znate, dobri gospodine, koju đačku ocenu opisujemo kao odličan? 5. Tako je. Kakvi ste vi bili u školi? Vrlo dobar. Vrlo dobar, 4. Živim bili, hvala vam puno. Sve najbolje vam živim. O, se zagrisno, majstore, čekaj, opa, si dobar. Opa, Pažljivko, nemoj, molim te još ovde, posle ja da budem kriv, vidi. A nećeš da me ponudiš kokicama, a? Pusti, slobodno. Pa sad si sve pojao, čekaj, vidim šta ima tu, jel ti ostalo nešto? Ostalo, ovi skresa uopšte nisam dirao. Nisi dirao, mogu ja ovu samo jednu, vidi. Jer kažu, ovo zna da bude neprijatelj glumčevog glasa. Evo, samo jednu malo da se zasladim. I onda smo mi dalje. Evo ovako. Nisu slatke. Pa kako nisu, čovječ? To je najslađe nešto. Bum! Evo je koverta. 3000 dinara za moga brata Davida. To je tvoja zagarantovana suma. Niko ne može da ti uzme. Idemo do štoperice da proverim tvoje znanje i nadam se da ćemo dopuniti kovertu. Nadam se ja. Malo da se igramo. Malo da se igramo? O, može, brate moj dobri. Hoćemo u rundu broj 2? Hoće. Dobrodošli, evo nas u rundi broj 2. Hvala divni publikume na divnom aplauzu. Sa nama je Bata David, rekao pokidaće. Prošetali smo se, prešli most, obišli tvrđavu. A vidi sad, mili, sad ovde nema više opuštencije. Molim te, 6 pitanja te čekaju, 20 sekundi za svako, ako ne znaš, 3 vrste pomoći. Prvo pitanje ti kaže ovako. U kom sportu se proslavio Milan Gurović? Vreme sad! U kom sportu se proslavio Milan Gurović? Nešto ili u košarci ili u fudbalu. Dobro, dobro, vidi, nisi ti daleko. Ajde, ajde. Pa ja mislim da je u košarci bi rekao, ali ne znam. To da bude tvoj konačan. Ja bi konačan odgovor u košarci. Pa tačno, majstore, Milan Gurović, u košarci. On je bio bivši srpski košarkaš, a sadašnji košarkaški trener. Bio je prvi kapiten košarkaške reprezentacije Srbije i poznat je po trojkama postignutim protiv američke reprezentacije u Indianapolisu 2002. godine. Koliko ti tad imao godine, jer se nisi ni rodio? A ja sam baš 2002. Eto ga! Tako znači, da... Okay. Znao sam da je tu negde odgovor, ali za svaki slučaj da porazmisli. Okej, okay, my brother. Restartujemo vreme, novih 20 sekundi za tebe tu. A pitanje broj 2 kaže... Ko koristi metronom? Metronom. Vreme sad. Kao, ko hoće? Nije, šalim se. Znači, ko koristi metronom? Ajde, ajde, ajde. Pa koriste, ja mislim, ili neki građevinci, radnici. Jesi siguran, jesi siguran? Pa hoće vam možda pomoć, a? Pomoć bolje. Ajde, pomoć, brate moj. Vraćamo sekundi 20. Kako želiš da ti pomognem? Hoćeš da ti olakšam, hoćeš da pretražimo, hoćeš možda da preskočimo. Da mi je olakšao. Oću, olakšat ću ti tako što ću ti ponuditi 2 odgovora, jedan je tačan. Okej? Okay? Okej. Okay? Dakle, ovako. Ko koristi metronom? Muzičari ili zidari? Zidari. Ko koristi metronom? A, ne, onda... Muzičari, muzičari ili muzičari, zidari? Jeste. Aha, evo, muzičari. Vreme, neka krenemo sad. Kako beše, gospodine, konačan odgovor? Konačan odgovor je muzičari. Pa muzičari, braste moj, muzičari, no. Muzičari. Ali znam gde je zbun, pošto vidi metronom, metri, pa misliš tu da se meri, ali nije. Bravo, muzičari, hoćemo dalje. Idemo dalje. Idemo dalje. Restartujemo vreme i pre nego što ti pročitam pitanje broj 3. Kaži, brate moj, studiraš? Studiram ovde medicinu na fakultetu. O, bravo. Kako ide?
Pa ide u redu. Trudim se, gledam da budem konstantan, da se posvećujem tome. Bravo. Zato i možda toliko ne obraćam pažnju na opšte znanje, okay. Ali i dalje treba, naravno, da se znaju neke naravno. Stvari u kvizu i to naravno. Uvek je lepo. Ideš malo uska struka, ali da. Kad imaš vremena, verujem da malo treba uvek znanje širiti. Naravno, naravno. Ali super što si imao hrabrosti, hteo da proveriš evo znanje pred svima. Da vidiš i predvidi milionskim auditorijumom koji te gledaju preko malih ekrana. I kažu, Davide, pokidaj sad. Naravno. Vidio, majstore. Sem što je TV zvezda, šta je po zanimanju Gordon Ramsay? Vreme sad. Pa on je kuvar, odnosno, kuvar. Znači kuhin... Kuvar? Glavni okay. kuvar, na to ima i, okay. Kako se zove, i njegov show, Hell's Kitchen. Jeste, hoćemo ovo da bude tvoj konačni odgovor? Pa kuvar, bravo, majstore! Voliš ti da kuvaš? Da. Šta voliš, najviše spremaš? Pa više, mislim, sam smanjen u smislu studentskom, znači, spremanja. Okay. Tako da najviše tu neka vrsta, znači, krompira, da li neka jela vrsta, znači, toga, ili, znači, jaja. Hoćemo dalje? Hoćemo, hoćemo. Restartujemo vreme 20 sekundi novih za tebe tu. Idemo na pitanje broj 4. Najdublje jezero na svetu je... Vreme sad. Najdublje jezero na svetu. Pa razmišljam se, to je ili kako beše u Aziji, ono Kaspijsko, ali ne mogu da nisam siguran u to, pa bi da iskoristim pomoć. Može, pomoć majstore. Google. Google, neka tako i bude. Vraćam sekundi 20. Dajte da vidimo da li će David uspeti da nađe ko je to najdublje jezero. Da li je, kao što je rekao, Kaspijsko ili možda neko drugo? Jezero na svetu, tako? Da, tako je. Najdublje jezero na svetu je... Da pritisni. I stisneš enter, stisni. Stisno. Idem i ja ako enter. I ajde da vidimo da nađemo. To je Bajkalsko jezero. A, znači nije Kaspijsko. Nije. Znači, konačan odgovor? Je Bajkalsko jezero. Bajkalsko jezero je tačan odgovor. Aplauz publikume. Bravo, majstore. Pametno si iskoristio pretragu. Dobre, bravo, bravo, bravo. Evo ga da vratimo ovde pretragu da nam ne smeta. Dakle, ako slušaj, ovo kaže pitanje, kaže. Koji je porok imao pisac? Fjodor Mihajlović Dostojevski. Restart, vreme, sad. Koliko dakle. Se sećam, ja mislim da je on ili bio dosta sa alkoholom, se ovo opijao, ili je beše sa ženama, sad ne mogu da se setim šta je beše. A dobro, to drugo i nije neki porok. Ja mislim da je sa alkoholom. Da li možda? Pa preskočio bi, iskoristio bi pomoć. Pa bravo, ajde da preskočimo, iskoristimo pomoć. Vidi, 0-0, nemoj da ti istekne vreme, čoveče moj. Vraćamo sekunde, teo si reći alkohol ili žene, izabro si. Alkohol. A ja ću ti kažem, kockanje, kockanje. Kockanje, jeste, da. Znaš da je napisao Sećam zato se, da. Tu svoju ovaj, bolest je baš ovaj, zavisnost da, predstavi da, u romanu Kockar. Ostalo je jedno pitanje do kraja. Ovo pitanje je pitanje za 13.000 dinara. Ako ne odgovoriš tačno, 3. A pitanje kaže, koliko je Ronina u nazivu hollywoodskog filma iz 2013. godine? Vreme sad. Ajde, gledao si, znam da si gledao. Da li možete ponovite? Koliko je Ronina u nazivu hollywoodskog filma iz 2013. godine? Dobar film, ja ga obožavam. Ajde, ajde, ajde. Koliko je naziva? Ne, koliko je Ronina? Znaš šta je Ronin? Samuraj bez gospodara. A? Jedan. Ne. Dva. Konačni odgovor? Tri. 47. Ne, pa nisam to znao. Ovde se naše druženje završava, 47 Ronina, film je inače nastao prema japanskoj nacionalnoj legendi Osveta, 47 Ronina. 3000 dinara, nažalost, brate moj, za tebe zagarantovana suma, ali dobar si bio. Potrudio sam se. Ne, došli smo do kraja, potrudio si se stvarno, borio si se kolav, nisi bio loš, ali 3000 dinđi. Merkuri Stip kaže, čestitamo, kaže mi ja, uzmi, prebroj, baci. Kao, neću da bacim. Potrošit ću. Taman posao. Da, potrošiš. Hvala me još jedan put. Hvala tebi što izdvojio vreme za nas. Sve najbolje ti želim u životu, pa se vidimo nekako. Hvala, hvala. Sve najbolje. Kao Davide, majstore. Jeste, bilo je malo David protiv Golijata. Šta ćemo? David je delom pobedio, ali zagarantovana suma je tu od 3000 dinđi. Ako mislite da možete bolje, dođite, ja i da vas čekam. Restartujemo stopericu i idemo dalje. I stigli smo do kraja našeg druženja sa Nišlijama. Bilo nam je divno, ali vreme je da se rastajemo. Pakujemo se i krećemo put nekog novog grada. Vi nas pratite na Instagramu kako biste prvi saznali koji ćemo to naredni grad posetiti i obnovite malo znanje uz epizode koje ste propustili na našem YouTube kanalu. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.